Dakle, krećemo sa crtanjem simetrale duži. Nacrtajte najpre duž od, evo ga, koliko ćemo, 6 cm. 6. Znači, merimo od 0 do 6. Krajnje tačke duži mogu obeležiti, recimo, neka to budu tačke A, ali neće da piše, tačke A i tačka B. Malo je ružno, pošto mi ne radi ovaj, ne znam zbog čega. Kompjuter zakucava, ali valjda će proraditi. Dakle, pravimo simetralu duži. Simetrala duži je prava koja deli dužna pola i normalna je na nju. Uzmemo šestar. Otvorimo šestar više od polovine, a da ne bude ogromno manje od cele duži. Znači, malo više od pola je dovoljno, ali tu negde, znači na 3/4 duži. Ne menjam otvor šestara, što znači da ću ja šestar zaključati ovde, da se ne bi slučajno pomerio, i nacrtaću kružni luk ili iksiće. Znači, ja ću crtati ceo kružni luk odavde, iz tačke A crtam pa dodole, idem dalje, dakle ovako, pritisnuo sam neko dugme, pomerilo mi se, neverovatno, ali ne veze, crtam, evo ga, dugačak kružni luk, ovo na drugu stranu nisam morao toliko, pobegao mi je malo, ali nema veze. I iz tačke B, sa istim otvorom, znači zaključan je šestar, tražim presek na jednom mestu i dole na drugom mestu. Sada kada sam dobio ova dva preseka, znači ovu tačku i ovu tačku dole, ako povučem pravu kroz te dve tačke, dakle uzmem lenjir, trebalo bi da ga okrenem nekako, valjda ću uspeti, evo ga, okrenuo sam ga, namestim tako da prolazi kroz ove dve tačke i povučem pravu liniju kroz te dve tačke. Ta prava linija koju sam dobio naziva se simetrala ove duži. Ta simetrala deli dužna pola, znači ovo je sredina duži, neka tačka S, ne radi uopšte olovka, ali nema veze, ne mogu se da pišem njom. Tu je tačka S koja je sredina i od A do S i B do S je jednako i ovde se nalazi prav ugao.